Da li je sada ovim završeno formiranje vlasti u Surčinu? Gorane, mogu slobodno da kažem da je pola posla danas urađeno, održana je jedna sednica baš kao što je i planirano, a za 4 dana trebalo bi da bude izabran i novi predsednik opštine Surčin. Danas je izabran predsednik Skupštine opštine Surčin, njegov zamenik kao i sekretar, zapravo sve one funkcije koje su neophodne da bi ovo telo funkcionisalo. Mi smo danas prisustvovali sednici koja je protekla mirno i svi su bili zadovoljni što je vlast, odnosno deo te vlasti, danas konačno formiran, a imali smo prilike i da razgovaramo sa kandidatom, odnosno potencijalnim predsednikom opštine, što ćete videti i nešto kasnije. Oni se svi slažu da će konačno nastupiti mir u ovoj opštini i da će sada, dakle, sve funkcionisati kao što treba. Ono što svakako treba napomenuti jeste da su odbornici, dakle, formirali većinu koja je neophodna za formiranje vlasti, ali naravno bez predstavnika opozicije, odnosno do sadašnje vladajuće stranke, dakle demokratske stranke, koja je do sada u ovoj opštini imala vlast. Studio. A Jadranka, kako je proteklo ovo zasedanje s obzirom da je prethodno bilo dosta burno? Tako je. 25. maja, kada je bio pokušaj da se formira vlast, prošao je vrlo burno i danas su se ovde, baš kao i tada, okupili brojni građani, ali je njih, mada ništa nije nagoveštavalo da može doći do nekih nemira, ipak da negde, kažem, sprečila policija. Dakle, jedan manji kordon policajaca je stajao baš na samom ulazu u opštinu, a kako smo saznali, bio je i u pripravnosti jedan vod koji je specijalno doveden iz Beograda u slučaju nekakvih nereda. Prošlog puta, dakle, građani su ušli u opštinu Surčin, polomili nekakva stakla i čitava atmosfera je bila strašna i sednica je održana u jednoj neprijatnoj atmosferi. Danas je to izgledalo mnogo drugačije, u miru, pa predlažem da pogledamo kako je to izgledalo. Svečana sala zamenila je kabinet polomljenih stakala, ali su akteri ostali isti, baš kao i tada i sada u prvom redu odbornici SPS-a, a nema predstavnika opozicije, članova Demokratske stranke i Pokreta za bogatiji Surčin. Za ovu priliku odbornici Srpske napredne stranke SPS-a i URS-a, koji su obezbedili većinu od 19 odbornika, u prigodnoj garderobi, majicama sa rednim brojevima od 1 do 19. Kako se tokom prethodne sednice spekulisalo da je jedan odbornik SPS-a kidnapovan, majice služe da svako može da prebroji odbornike. Glasanje po svim tačkama dnevnog reda bilo je jednoglasno. Na tome Šušnjar Steva je novi, Sušan Steva je novi predsednik Skupštine gradske opštine Surčin. Stevo, dobro. Po preuzimanju dužnosti, predsednik Skupštine opštine Surčin odbornicima se kratko obratio. Nadam se da će se već na idućoj Skupštini pojaviti i odbornici iz ove dve stranke koji danas ovde nisu sa nama i nadam se da će doprineti uspešnom radu ove Skupštine i da ćemo zajednički svi raditi za dobrobit Surčina i ove tenzije koje su stvorene u Surčinu, totalno bespotrebno, naravno, da zajednički spustimo i da se u Surčin vrati apsolutno potrebni mir. Mir je jednim delom bio narušen lepljenjem plakata protiv predsednika opštine Vojislava Janoševića. Demokrate su optuživale zaštićenog svedoka Ljubišu Buku Čumeta da stoji iza toga, dok je on tvrdio da je samo pomagao. Kraj sednice Skupštine čekala je i grupa meštana da bi pozdravila novu vlast. Ti si Vesna moja! Dugo nam je sve! Vesna! Čekaj, dođem ja do veki! Odbornica SPS-a Vesna Šalović najavila izbor za prvog čoveka, to jest ženu opštine Surčin. Kakav je koalicioni dogovor da SPS ima kandidata za predsjednika opštine? Tako je. Skupština opštine Surčin ima 35 odbornika, a šta o novom izboru predsjednika opštine i budućem radu misli opozicija, odnosno Demokratska stranka, danas nismo uspeli da saznamo.